A da li misliš da je današnje vreme možda bolje biti dobar showman, znači privlačiti publiku, sponzore i sve na neki, ono, kako se to kaže, bad mouth ili neko prozivanje, neko ono, pljuvanje protivnika, pravljenje nekih scena, ili biti osrednji borac? Ali kad kažem osrednji borac, znači ne mislim biti ono pri dnu, nego tu si u UFC-u, ali znači nisi u top 20, ali nisi ni u ono poslednjih 20, nego negde tu si u sredini. Šta misliš da se više isplati? Pa vidi, znaš kako, to je teško pitanje jedno jer zavisi radiš šta te plaća, znaš. Radiš šta možeš dok ne možeš da radiš ono što želiš da radiš, razumeš? Tako da ti neki momci koji su ono trash talkeri, ako to za njih radi dobro i to im plaća račune, svaka im čast, razumeš? Ako je njemu i njegovoj osobini okej da se ponaša kao kloven, svaka mu čast, ja ne mogu, razumeš, jednostavno, da mi neko kaže, vidi, ponašaš se kao kreten i platit ćemo te, ja ne znam da li bi mogao. Da li bi mogao da probam, možda, probao sam svašta u životu, pa bi možda mogao da probam i da budem cirkusant. Ali da ja se namerno ponašam kao budala, mislim da neću, niti imam potrebe za tim, ja mislim da dolaze neka malo drugačija vremena i da će više da se cene neki onako iskreni i normalni ljudi. Vreme će pokazati, naravno, što se toga tiče. Ja samo želim da se bavim sportom, iskreno. Ne zanima je ne puno ceo show biznis, ali ja se bavim show biznisom. Znači, ovo je show biznis, to nije samo sport. Jednostavno, ti moraš da budeš showman i moraš da budeš atraktivan. Ljudi moraju da žele da te gledaju, inače ti nema mesta u najelitnijoj organizaciji na svetu. Znači, koliko god da si dobar, ako jednostavno nisi koliko toliko showman, ljudi neće hteti da te gledaju i to ne odgovara organizaciji. Tako da ja ću se truditi da budem atraktivan koliko mogu što se tiče mojim stilom borbe, što se tiče mog personalitija, ja ne dam na sebe i vidi ako dođe do tog nekog trash talkinga, bit će problema svakako. Ja nisam glupav i znam da pričam, tako da ako mi neko bude trash talkao ili priča sranje o meni, jednostavno očekuješ isto i od mene i ja ću da vratim istom težinom, ako ne i gore. A što se tiče ringa, tu ću dati sve od sebe da povredim kogod stane ispred mene.